Эй, ой, пази, пази. Пази. Я съм врло, али врло, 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 скромен човек. За. Не знае, што се тиче јела. Кај мен, например, само за дорчах, ујутро. Треба литер ракије, добро, мало ушти пака и еден пас. Пас? Пас. Што ќе ти пас? Да поеде ушти пас. Друже, гледа ти ово. Да ни е било Никола Тесла. Кој е тој, брат? Тој е овај електричар. Ми би сад телевизор гледали у мраку. Би сигурно. А пусти тог Тесла. Пусти. Него де ти ме рец, како твоја жена реагуе кад ти дођеш на сауган кућ? Моја жена? Да. Друже, ја нисам оженјен. Не. Па што онда пиеш, пријателю? И шта пи? Једњу утине за крагом, кажем, Радонићу, чувајме се! Нисам ова драгутине кућа стара. Чујем да ти је жена родила. Nije još, ali ja znam šta ti još. Idi tamo, popi nešto na moj račun. Neki je živo i zdravo i veselo i hvala ti. Ama nije još rodila. Rodit će. Čekaj, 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 čekaj. Ti treba da postaneš tata. Pa treba, malo. Čekaj, šta nosi mlada? Šta nosi? Muško, brat, šta će nositi? Nisam ni sumnjom. Znam na koga će da liči. Na koga? Na tebe! Kako znaš? Kako znam. Znaš kako? Zato što će više da voli flašicu od sise. E, mlada, aj popi jednu samo. Hvala, ne mogu. Ajde, jednu. Ma ne mogu. Ajde, molim te, jedna koja je... Rekla sam da ne mogu i neću. Šta joj je pitu? Druže. Ješi vidio koliko je ova konobarca buljave oči ima? Ja sam prijatelj. Izgleda da ima tvrdu stolicu. Samo ps. Joj, što volim, uske pantalone, uske pantalone. Joj, što volim, uske... A joj, ja mrzim pijance, ja mrzim pijance, znaš kako? Šta ti budala, što? Pa sinoć iz kafane izlazim, a jedan mi stade na ruku. Imaš ćebe? Nemam ćebe, otkud mi ćebe? Daj stolja. Joj, kako sam juče bila srećna što nisi pio. E. Ali danas je na mene red da budem srećan. Druži, zakopu čekaj će. Zakopu sam. E, dozi mi je došlo, vjerujem. Momci, za danas je Fajrond. Ha, prije majko moj. Treba neko ovo da plati. Ja ću. Ne, ja ću. Ne želi, ja ću. Ma ja ću, posti me, ja ću da platim. Trekao sam ti za... Čekaj, ja ću... Šušaj me! Momci, si... meni je sve jedno ko će da plati. Sve jedno ti ko će sve da plati? Sve jedno mi je. Dobro, onda ti plati ovaj put.
a mi ćemo sutra. Dobro.